Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na ovu zaista sada već vanrednu konferenciju za medije poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri, jer ste upravo bili svedoci isključivanja mikrofona i prekida direktnog prenosa zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u trenutku kada je govorio narodni poslanik Dveri Srđan Nogo i u trenutku kada je javnost otkrivao niz kriminalnih afera iza kojih stoji najbliže okruženje Aleksandra Vučića, njegov brat, njegovi kumovi i svi oni koji se zapravo zaklanjaju iza Ane Brnabić kao budućeg mandatara, krijući zapravo sliku o ovom korumpiranom i kriminalnom režimu. Juče ste bili svedoci jedne stvari, da Ana Brnabić nije odgovorila ni na jedno moje direktno pitanje koje se tiče njene biografije. Danas ste bili svedoci da nije odgovorila ni na jedno pitanje koje je postavio narodni poslanik Srđan Nogo. Ja zato danas imam ovde obavezu da vas podsjetim na nekoliko od tih pitanja koja su zapravo suština da bismo mi uopšte znali, da bi javno znala koga mi biramo za predsednika vlade Republike Srbije. Prvo pitanje za Anu Brnabić, da li ste radili za stranu obaveštajnu službu? Drugo pitanje, da li imate dokument BIA, Bezbednostno-informativne agencije Srbije, da možete doći na mesto predsednika vlade ako ste radili za razne strane kompanije i nevladine organizacije koje su direktne ispostave stranih obaveštajnih službi? Da li ćete na mestu predsednika vlade nastaviti da zastupate američke interese? Kakve veze imate sa masonskim organizacijama s obzirom da najmanje dva muška člana ovog kabineta Ane Brnabić su masoni? Da li, dakle, imamo situaciju u kojoj je Ana Brnabić, kao i Zorana Mihajlović, član kontroverzne međunarodne organizacije East West Bridge, koja je deo trilateralne komisije i koja sigurno nema nikakve veze sa srpskim nacionalnim i državnim interesima? Da li je tačno, a to je, ja mislim, potvrđeno kao tačno, da Ana Brnabić pred prekršajnim sudom u Beogradu ima postupak zbog vožnje u alkoholisanom stanju? Druga stvar, da li ima prekršajnu prijavu Agencije za zaštitu životne sredine Ministarstva poljoprivrede zbog kršenja uredbe o proizvodnom otpadu, da ona koja sada predlaže Ministarstvo za zaštitu životne sredine je u privatnoj svojoj firmi kršila ekološke zakone? Da li je tačno, i svi znamo da je tačno, da je branila Vučićevog kuma Nikolu Petrovića od afere da su tražili mito od firme u kojoj je ona tada radila i u čiji je bila direktor, a da zapravo iza toga krije pravog nosioca ove afere, Nenada Kovača zvanog Neša Roaming, koji je zapravo bio nosilac traženja toga mita od jedne strane firme? Kakva je priroda njenih poslovnih odnosa sa Sinišom Malim? Da li je tačno da u Beogradu u svom vlasništvu ima stan od pola miliona evra i kredit iz koga isplaćuje taj stan, ako je veći, odnosno mesečna rata toga kredita je veća od njene plate u vladi Republike Srbije i iz kojih sredstava ona isplaćuje taj kredit? Da li je tačno da je novinarki, vašoj koleginici, koja je ispitivala njen rad u američkoj nevladinoj organizaciji, pod optužbom i sumnjom da uzima 10.000 dolara svakoj lokalnoj samoupravi kojoj obezbedi sastanak sa ministrom u vladi, na Twitteru Ana Brnabić poručila da ide da zavija sarme i kasnije obrisala taj tweet, jer je ona najbolji način pokazao njen odnos i senzibilitet ženski i odnos prema istraživačkom novinarstvu? Da li se kao učesnik gej parade slaže sa jednim od ideologa promocije homoseksualizma u Srbiji, Predragom Mazdejkovićem, koji je ovih dana izjavio da pred novom vladom će biti promena ustava i treba insistirati da se iz ustava izbaci definicija braka kao samo unije muškarca i žene? Vlada je već obećala da će pravno regulisati istopolne zajednice posebnim zakonom. I konačno, na kraju, nekoliko veoma važnih pitanja. Da li je normalno da posle jedva nekoliko meseci na mestu ministra ona sada prihvati da bude predsednik vlade, iako zna da niti je birala ministre, niti je obezbedila većinu, niti može da utiče na predsednike stranaka koji su ministri u vladi Republike Srbije, i jasno je da će za svako pitanje morati da ide kod Vučića na kanabe, kao što je jasno da niko iz SNS-a i SPS-a od njihovih glasača takođe nije glasao za nju, niti ona ikad izašla na izbore, i kako se osjeća kao predsednik vlade koji je nametnut većini građana Srbije. 20 pitanja narodnih poslanika Srđana Noga i Boška Obradovića, nijedan odgovor Ane Brnabić kao mandatara. U trenutku kada Srđan Nogo govori o kriminalnim aferama ove družine na vlasti
isključuje mu se mikrofon, isključuje se iz direktnog prenosa na radio televiziji Srbije taj deo njegovog obraćanja. Ja ne znam da se to za ovih godinu dana od kad smo narodni poslanici desilo, da smo imali tehnički problem i da dogovori neki narodni poslanik opozicije, 4 minuta nema direktnog prenosa na radio televiziji Srbije. Ovo je prvi takav slučaj i ovo nije slučajno, a Srđan Nogo će vam ponoviti ono što niko u Srbiji nije mogao da čuje za ta 4 minuta kada je on bio isključen iz direktnog prenosa Narodne skupštine. Na kraju će vam se obratiti kratko i predsednik odbora za Srbe u regionu i rasejanju u Skupštini Srbije, magistar Ivan Kostić, da vam ukaže na činjenicu da dijaspora ni jednom jedinom rečju nije pomenuta u ovom ekspozeu mandatarke Ane Brnabić. A onda vam naravno svi stojimo na raspolaganju za vaša pitanja. Bio sam žrtva najgrublje kršenja poslovnika o radu Narodne skupštine, tako što mi je uskraćeno 50% vremena koje pripada našoj poslaničkoj grupi, da se obratim da bi me čule i kolege u sali, ali i javnost i građani Srbije, jer oni su pre svega i bili cilj moga obraćanja, gde sam želeo da ukažem na činjenice koje se tiču izbora nove vlade. Mikrofon je savršeno radio jutros na početku zasedanja, jer sam ja postavljao i poslanička pitanja, tako da je umeđu vremenu najverovatnije onesposobljen, a kamermani koji rade prenos nisu ni jednom u ta 4 minuta usmerili kameru ka meni tokom mog obraćanja. U pitanju je bila najgrublja sabotaža i ne da nije to vreme nadoknađeno, nego Ana Brnabić, koja nije imala ni jedan konkretan odgovor na ova pitanja i ove moje činjenice, već mi je dala paušalne kvalifikacije moga izlaganja, nije mi udostojeno da po članu 104 ostvarim svoje pravo na repliku i odgovorim Ani Brnabić. Tako da ću to učiniti i sada. Najpre želim da istaknem da sam na početku svog govora uradio nešto što nisam uradio do sada kao opozicioni poslanik, a to je da sam čestitao Aleksandru Vučiću i smatram da je sa njegovog stanovišta napravio genijalan potez kada je predložio Anu Brnabić za mandatara za sastav nove vlade. Kada su mi postale jasne činjenice šta stoji iza tog njegovog poteza i kad sam uspeo da shvatim način njegovog razmišljanja, ja sam imao tu moralnu obavezu da prosto svom političkom protivniku čestitam i da kažem bravo majstore. Ova vlada će biti kraća nego što je bila i prethodna vlada, od 3 do 6, najduže 6 meseci će trajati, tako da prosto to je dužnost da kažemo na početku građanima Srbije. Za novim gradskim izborima ići će i novi parlamentarni izbori. Prvo pitanje je za gospođicu Brnabić bilo je da li je ikada radila za neku stranu službu ili organizaciju pod kontrolom strane službe. Ja znam najmanje za 2 takve organizacije, a želim da to čujem iz njenih usta. Odgovor nisam dobio. Takođe, želeo sam da mi se pokaže izveštaj o njenoj bezbedonosnoj proveri prilikom ulaska u vladu Republike Srbije pre godinu dana na mesto ministra, zato što je ona morala biti predmet obrade bezbedonosno informativne agencije, jer je radila za USAID. Bez obzira kakva je bila naša služba, sigurno je vodila evidenciju o njoj. A prilikom stupanja na dužnost morala je biti urađena i bezbedonosna procena. Ponavljam da je Aleksandar Vučić 2012. mahao nekakvim papirima da ne radi za englesku obaveštajnu službu, koju je dobio od BIA i tadašnjeg direktora Rodića. Takođe, moji podaci iz BIA mi kažu da je bezbedonosnu proveru obezbedio da prođe tadašnji direktor advokat Aleksandar Đorđević, kum Zlatibora Lončara, i to je urađeno i zahvaljujući možda vezama sa advokatom Sigurom Isilovićem. To je advokat Siniše Malo, koji je u svim poslovnim kombinacijama sa Sinišom Malim, a istovremeno i advokat Ani Brnabić i prijatelj i poslovni partner. On je zastupao na ostavini, takođe 2015. su imali zajedničku firmu. Obojica, obe ove advokatske kancelarije zastupaju Pireus banku, koja je poznata po raznim kriminalnim aktivnostima, i Đorđević, advokatska kancelarija Đorđević, Vasiljević, Bogdanović, gde su sada Vasiljević i Bogdanović, i advokatska kancelarija Isilović imaju paušale vredne nekoliko stotina hiljada evra godišnje. Zatim sam se osvrnuo na mobilno plaćanje, koje je na strani 70 ekspozea pomenula mandatarka. Pitao sam je da li zna ko je patentirao mobilno plaćanje i šta se sa tim patentom dešavalo. Naime, firmu Certus i taj patent otela je organizovana kriminalna grupa predvođena Tahirom Hasanović. I u kakvoj je vezi mandatarka Ana Brnabić sa Tahirom Hasanović? Da li je on šef East West Bridge i trilateralne komisije, čiji su članovi Zorana Mihajlović i Ana Brnabić? Da li je on šef masonskih loža, čiji su članovi 2 muška ministra u vladi Ane Brnabić? Odgovor je naravno potvrdan. Ona ne želi da kaže da li ga pozna i u kakvom je odnosu sa Tahirom Hasanovićem. Radi se o jednom od najbogatijih ljudi u Srbiji, nekada desnom rukom Dušana Mihajlovića, čovjekom koji je izgradio pola Knez Mihajlove
i izuzetno moćnom kontroliše privatne firme za obezbeđenje itd. itd. Kao ministar, Ana Brnabić neće biti upamćena po nekim spektakularnim rezultatima. Najpoznatije je zato što je uzela 8 milijardi dinara od lokalnih samouprava, ali sam se osvrnuo na dve vrlo važne stvari koje prate njen rad. Najpre, kada je govorila o pečatima, ja sam shvatio da ona ne poznaje zakon i ne poznaje državnu upravu i kako funkcioniše država. Stoga joj se potkralo jedno krivično delo. Ne zna da mi kaže koliko je potpisala i overila pečatom izvoda iz jedinstvenog biračkog spiska u skladu sa zakonom. A to je zato što nije uradila ni jedan. Štampani su skenirani izvodi iz biračkog spiska bez otiska pečata i svojeručnog potpisa i to su sve falsifikati. Pritom radi se, naročito za Kosovo i Metohiju, o netačnim i nepotpunim izvodima. To je krivično delo sastavljanja netačnih biračkih spiskova za koje je zaprećena kazna do 3 godine zatvora i ja sam danas upravo podneo krivičnu prijavu protiv Ane Brnabić zbog krivičnih dela koja je počinila. Dalje, govorio sam o nečemu što je ona jako potencirala, digitalizaciji državne uprave i naročito upravnih inspekcija i o jednom tenderu za posao e-inspektora. E-inspektor umrežava sve inspekcije koje postoje u Srbiji. 16.12.2016. taj posao je dobila firma, odnosno konzercijum predvođen firmom ProInter, koja je u vlasništvu Slaviše Kokeze i njegovog poslovnog partnera Slobe Kvrgića, koji su opet kompanjoni Andreja Vučića. Sloba Kvrgić je čovjek koji je poznat kao lice koje je prodalo stan Tamari Vučić u Belvilu od 130 kvadrata za 0 dinara. A susedni stan od 30 i nešto kvadrata ima u svom vlasništvu Aleksandar Vučić. Ja ne znam da li su ta dva stana spojena u jedan. Elem, odlukom ministra taj ugovor je poništen, pa je 27.3.2017. na tenderu pobedila druga firma, Enetel Solution DOO iz Beograda. Iako je 70 miliona dinara njena ponuda veća nego ponuda ProIntera, Enetel je nudio 200 miliona dinara. Bitno je da građani znaju da je najveći posao, odnosno najveća vrednost, nije samo dobijanje posla, već godišnje održavanje softvera koje može da radi samo isporučilac. I tu je mnogo veći novac. Ali ovde od zarade još važnija stvar što licu koje je isporučilo softver omogućava uvid u sve upravne postupke koje neki pojedinac ili kompanija ima u Srbiji. Jednim klikom može da sazna sve o vama. I može da vam, na primjer, uništi posao. Dovoljno da vam se pošalje 30 inspekcija, pa vi naredni godinu dana nećete moći ništa da radite. Ko je vlasnik Enetela? Firma Roaming Electronics. I tu dolazimo do ključnog dela mog izlaganja. Roaming Electronics je u vlasništvu Nenada Kovača, lica koje od decembra meseca mi uporno pominjemo u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Objavili smo i prezentovali u skupštini snimke prisluškivanih razgovora koji se vode kao državna tajna. I dalje nema reakcije tužilaštva, pa makar da nas pozovu da nas saslušaju zašto odajemo državnu tajnu. Ti razgovori su iz operacije pranja narkonovca Darka Šarića, balkanski ratnik. Na tim razgovorima je između ostalog i Nenad Kovač, zvani Neša Roaming. Lice koje je 2007. od Tahira Hasanovića, šefa iz Isves Bridža Ane Brnabić, kupilo pomenutu firmu Certus i pripojilo je Lanusu koji je vlasnik Bus Plusa. I preko Bus Plusa se između ostalog i prao narkonovac, zarađen trgovinom kokaina. Taj Nenad Kovač je znači oteo posao Slaviši Kokezi i Slobi Kvrgiću i dobio je e-inspektora. A u kakvom je vezi Nenad Kovač i Ana Brnabić? Izgleda su povezani mnogo pre nego što je ona postala ministar. Nenad Kovač je lice iz afere Continental Vince. Nije Nikola Petrović tražio reket svojevremeno od firme Continental Vince, čiji je direktor bila Ana Brnabić, već upravo Nenad Kovač. Gde je iskaz Lidije Udovički, koji je dat u inostranstvu, gde ona takođe imenuje Nenada Kovača kao to lice. Ana Brnabić nije lagala da Nikola Petrović je tražio reket. Ne, on nije. Tražio je njegov kum Nenad Kovač, jer je on to radio i za Mikija Rakića, a radi i sada za svog kuma Nikolu Petrovića i njegovog kuma Aleksandra Vučića. Sve strane ambasade znaju saradnicu Nenada Kovača, koja obilazi firme iz oblasti telekomunikacija i energetskog sektora i govorim koliko puta trebaju da uvećaju svoje fakture da bi dobili posao, na primjer, sa Telekomom i gde taj iznos, razliku tog iznosa trebaju da uplate. O ovome postoje snimci u svim službama svih ambasada koje posluju u Srbiji, a imaju takve kompanije. E, tu dolazimo zašto je genijalan Aleksandar Vučić i zašto je postavio Anu Brnabić. On je ucenjen aferom Continental Vinc. I imenujući Ana Brnabića, bili su i drugi ljudi u opticaju, možda i jači kandidati od
sadašnje mandatarke, ali imenujući Anu Brnabić, on se vešto još jednom izvlači iz svojih kriminalnih afera. Jer već sutra, kao predsednik vlade, Ana Brnabić ne može da bude svedok u slučaju reketiranja od strane njegovog kuma i njegovog kuma. Već sutra ona ima kredibilitet kao predsednica vlade koja posluje sa Nenadom Kovačom i koja je prihvatila da bude predsednik, prvo ministar, onda predsednik te vlade, legitimitet manji mnogo nego što ima jedan Velimir Ilić. I na taj način Aleksandar Vučić se izvlači i on je uspeo da prevari i Skota i Engleze i sve ostale zapadne službe koje stoje iza imenovanja Ane Brnabić. I na tome mu svaka čast. On je savršen i to treba proučavati da se izvuče iz kriminala. Ali ovde problem što je zbog toga potpisani sporazum kao što je briselski sporazum, zbog toga imamo gej parade, zbog toga imamo ovakvu odvratnu politiku i Dveri se bore protiv takvog kriminala i protiv takve politike. Poštovani predstavnici medija, čovek treba da govori samo onda kada ne sme da ćuti. Kao predsednik odbora za dijasporu i Srbe u regionu ne mogu da prećutim činjenicu da buduća predsednica vlade u svom ekspozeu ni jednom rečju nije pomenula dijasporu. Da li je moguće da žena koja je studirala u inostranstvu, koja je radila u inostranstvu, koja je sarađivala sa našim studentima, sa našim ljudima, nije ni jednom rečenicom pomenula dijasporu, brigu o dijasporu, rešenje problema dijaspore? Aleksandar Vučić u svom ekspozeu je pomenuo dijasporu na nekoliko mesta, međutim on ništa nije uradio. Ana Brnabić ovim činom je pokazala da je ona agent stranog interesa i da ona nema nameru da se zalaže i bori za prava nekoliko miliona Srba koji žive van Srbije. Treba izneti podatak da samo 500.000 ljudi ima srpski pasoš van Srbije. Da li ona ima nameru te ljude da uključi u društveno-političke tokove? Da li ima nameru da donese zakone koje će omogućiti povratak ljudima u Srbiju? Da li ima nameru da ih uključi na bilo koji način da ova Srbija prosperira, da se ova Srbija ekonomski razvija? Iz ovoga što smo videli, možemo samo da pretpostavimo da će odnos prema dijaspori u budućoj vladi biti još gori. Srbi u regionu su pomenuti samo u jednoj rečenici, obespravljena prava Srba u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, u Albaniji, u Bosni i Hercegovini nisu ni jednom pomenuti. Važno je da je digitalizacija pomenuta na 12 strana. Zato apelujemo na vas, novinare, da ovu činjenicu iznesete u medijima, da se zna šta ova vlada planira da radi po pitanju srpskih nacionalnih interesa. Hvala vam. Izvolite ako ima vaših pitanja. Ako ne, hvala svima na pažnji. Nadam se da će neko smeti da objavi nešto od ovoga.